Ej, sad. No. Da, baš ti imaću da znam što kažem. 3, sad. Ti nekad si go sam Šilović. E, sad. 4, sad. Ubra! 3, 4, sad. Ko roka? Dimo i... Vidje ovo bro. E, sad. Sad. Aj sa mnom Joker, ajde, pošto... 3, sad. Ovo, ja ne zapraša neće. Dobar, dobar, dobar. 4, sad. Ovo, 2-0 zapraša neće. Dobar, dobar.